U Darosavi tradicionalno i ove godine doček pravoslavne nove godine uz bika na ražnju. Vlatko Doderović je došao iz Topole kako bi bik bio i dobro pečen i kako bi se ocenilo koje vreme kada može već da se skida meso. Recite nam da li svake godine dolazite ovde i pomažete meštanima Darosave? Ovo je 18. godina. Koliki je bik ove godine? 450 kg. Koliko je potrebno vremena kada ste ga stavili danas? Pa, potrebno je desetak sati, zavisi od uslova vremena. Koliko vas je danas vreme poslužilo? Pa, dobro, dobro. Bitno je da ne pada, da nije hladno. Sad je pola osam, kada će početi već da se seče meso? Oko 9 sati će početi da delimo. I koliko, i do 12. Koliko je to otprilike porcija? Pa, otprilike mnogo porcija, ne može tačno da... Vatra je jaka, da li tu potrebna velika umešnost kako bi pa, normalno, sve bilo i unutra pečeno dobro? Vero. Kažite mi, odakle nam bik dolazi, je li Šumadije? I Šumadije, nije uzni. Pravoslavnu novu godinu Srbi su uvek nekako voleli da slave i to iz inata. Kada je prvi put ovde u Darosavi organizovana 2004. godine, da li ste mislili da će tradicija uspeti da se održi? O tome razgovaramo večeras upravo kada se čeka još jedna nova godina sa Radišom Rankovićem, zamenikom predsednika mesne zajednice Darosava. Kako je to izgledalo 2004. kada su bili ti prvi pokušaj i prva organizacija? Pa 2004. godine grupa građana je rešila da nešto se dogodi u našem mestu ovde u Darosavi i na inicijativu desetak ljudi, tada na čelu sa predsednikom mesne zajednice Goranom Verisavcem, doneli smo jednu odluku i nadali smo se upravo da će to da preraste u jednu manifestaciju, jednu tradiciju i eto, upravo ovo je 17. godina po redu kako se srpska, ova naša pravoslavna nova godina organizuje ovde u Darosavi. I uvek napolju, i uvek u centru sela, i uvek uz bika na ražnju? Pa da, samo prve godine, 2004. pošto je to neka, da kažemo, bila eksperimentalna godina, i uz trubače, normalno, koji su ovde na platovu sa građanima dočekali tu našu novu godinu. Posle toga, znači, dogovor je bio i ljudi u savjetu mesne zajednice, znači da to organizujemo uvek napolju, baš ako bi neko ekstremno vreme bilo da to nešto ne može, mi bi to prešli u Dom kulture gore, ali uglavnom i Bog nas valja nagrađuje na neki način sa ovim vremenom, iako isto i večeras malo hladno, ali je to lepo, prijatno i mislim da je svoju svrhu odradilo onako kako građani Darosave to i vole i žele. Rekli ste prve godine bik je bio težak preko 600 kg, ove godine? Ove godine 430 kg je težak bik. Ovo sve večeras ovde što se organizuje je obezbedila lokalna samouprava. Mi smo ljudima zahvalni na tome iz razloga eto, da ne bi išteno da prosimo od kuće do kuće. Verovatno bi da nije lokalne samouprave na taj način bi morali i preko sponzora da to organizujemo, da se tradicija ne bi prekinula. Ove godine je to sve obezbedila kažem lokalna samouprava i u ime građana Darosave im hvala na tome. Ima li mladih ljudi na koje vi možete da se oslonite, koji bi možda mogli u nekim narednim godinama da se potrude, da se uključe u organizaciju? Ja se nadam da će upravo evo, izbori u savjetu mesne zajednice trebali bi da budu tok ove godine. Dakle, nadam se da će savjet upravo iznjediti mlađi kadar. Mi jesmo tu stariji, ako smo im potrebni, bit ćemo im na usluzi, a verujte da je vreme normalno da se podmladi mlad kadar da dođe i znači, u savjetu mesne zajednice i da taj mladi kadar normalno nastavi ovu tradiciju dočeka Srpske nove godine. Dragan Gajić ovde je i domaćin i gost, recite nam kako protiče doček. Vrlo sam zadovoljan kao prvo. Velikim brojem godina koje je unazad, mislim da je 17. godina, kako ovo ostvarujemo, uprko svim nedaćama i nedostacima i niko nam ne pomaže, ali eto mi se organizujemo tu, lepo je, vidite, ove godine sam odužio vreme, zaista je lepo i hvala Gospodu Bogu i svima želim novu godinu, ovu našu pravoslavnu koju više malo koji ceni, ali dobro, tako da eto vidite, znači tu je sa nama i organi reda,
i svi su znači tu i kao i snimatelji, kao televizija što treba da bude. Vidimo puno mladih ljudi, što znači da ovakva okupljanja i njima odgovaraju. Pa da, to su neki počeci da se ukine jedan puta, ali to su samo počeci, ta bela kuga i koje što, znači da je to, pa nešto da se dešava u selu. Mora da ima i neka radnja, neka firma, nešto, pa dobro, malo se muče, pa malo ćemo pretrpiti svi, malo ćemo pomoći, evo, i penzioneri, i vamo, tamo, pa mi svi ćemo biti jednog dana penzioneri, ali hvala Bogu da ostane ovo veliko selo. U krugu prijatelja, porodice, veselo i tradicionalno ovde u centru Darosave čeka se pravoslavna Nova godina. Tu su i meštani, upravo ste uzeli čašu da se okrepite, osvežite, zagrejete, vruća rakija, pa šta kažete, kakva? Pa evo, sad ćemo da probamo, uvek je tradicionalno odlična, znači ovde to stvarno spremaju, fantastična je i eto, malo da se zagrejemo, red je da nazdravimo Nova godina, veselo, treba da bude. Puno ljudi, ne smeta minus. Ne, naravno, treba uvek doći bez obzira što je hladno, da se okupimo, da proslavimo, radosni da budemo. Da li svake godine dolazite? Da, dolazim svake godine, kako god je vreme, ja dolazim. E, da probate sad da vidimo da li je dobro. Naravno. Predivno, super, živeli, sretna Nova godina. I Mariji nije hladno i ona je došla da dočeka Srpsku Novu godinu. Sa kim si došla? Sa tatom. Reci mi, šta ti degustiraš, neka vodica, sokić? Čaj. A čaj, topa čaj, jesi se malo zagrela? Da. A jesi probala meso sa ražnja? Da. I šta kažeš, kako je? Lepo. Šta čekamo mi to večeras? Srpsku Novu godinu. Ni Vuku, ni Vojnu večeras nije hladno ovde na dočeku pravoslavne Nove godine. Kako se provodite? Lepo. Šta je Vuče lepo ovde? Šta ti je zanimljivo? Vatrometi. Vatromet će tek biti, a kaži mi, jesi probao meso? Da. Neki čajić? A šta čekamo večeras? Srpsku Novu godinu. Evo, brat ti pomaže, kaži mi, kako se ti provodiš? Super je. Jesi dolazio i prethodnih godina? Da, zadnje 4 godine sam svaki dan. Jel živiš ovde u Darosavi? Ne, u Aranđelovcu. I obavezno dolaziš, s kim dođeš? Šta?